Evo nas na stepeništu gimnazije Brenovac. Silazimo dole sa prvoga sprata u prizemlje. Idemo sada dole, izaći ćemo napolje da vidimo, evo ove jedu čips, samo nešto kasaju. Doći ću posle po čips. I mi sad idemo, nastavljamo napred. Evo ga, Kisa, naš legendarni lik, gimnaziju. I sada izlazimo napolje, samo odeveni u jedan džemper, bez jakne, bez ičega. Napolju je magla, napolju se ne vidi ništa. Napolju se, znači, ne vidi ništa. Jebote. Wow. Šta se vidi, brate? Šta se vidi? Gdje neko tamo nešto zapalio? Ovim momcima nije hladno. Amo uopšte, njih greje ljubav prema fudbalu. Zabole njih, jok. Brate, pogledaj, znači mrak, ne mogu ništa da snimim. Jasno nije jasno. Šta? Moja! Đele, ajmo unutra, brate. Ova magla počinje da me plaši. U stvari, nije da me plaši, nego sam se smrzao. Ajmo unutra.